Kraj Berenova 3.2 i ovo je jedan kratki filmić za laku noć. E, tako tijelo na jedan. E, pa se moram sam. Gospodine, evo telefon. Dobar, morate da ga popravite ako možete. Pa šta mu je bilo? Pao mi u vodu. Pa pao u vodu, pa kako ti pao telefon u vodu? Pa ne radi, ja ga bacio. Pa ti... Bacio ga na beton. Ova budala baca telefon. Pa možete mi ga popraviti? Znači ja njemu da proverim prvom ekran. Dobar je mali. Ajmo baterije. Tako na baterija. Ajmo dole, gospodine, na drugu radnu policu. Radite to, pa nemojte mi rljati telefon. Hajde mi njemu proverimo bateriju. Uuu, puče, nemojte. Idite, kupite novu bateriju. Dobro. U stvari, nemojte još da je opravim, ja još malo. Možete da mi sredite telefon? Sad ću ja da ga sredim. Staje ovo za karticu, daj kako je dole. Ma šta mi to tako radiš? Šta mi vadiš karticu, bre, popravi telefon, bre. Gluv ti. Majstore. Molim. Popravio je po telefon, šta mi ga popravljaš za vas? Gospodine! Gospodja! Gospodine, mogu nešto da vas pitam? Šta? Ne kaže se šta, nego molim. Dobro, hoće mi popraviti ti taj telefon i... Evo, sad ću da ga opravim. Šta? Polomio si ga celog! Sad ću da mu proverim display prvo. Udari bre po staku, šta mi udaraš telefon? Pola mi telefon! Joj, jebiri ti sve! Kupit ćeš novu telefon! Oću, pa ti si ga dono pokvarenog. Jel ti ovo kamera dalje? Čekaj kamera. Ej, jebi ga, puče kamera. Da ja to da ti popravim. Gledaj sad. Telonjo, čekaj ja još jednom da ga roknem. Pomerite se, ovo možda bude bezbolno. E, nema više od njega ništa. Ajde, pusti. Evo, tebi opravljaj telefona, ja ću da sredim bateriju. Daj vam. E, sad ćete vi vidjeti. Čekaj ti ljudi, idem ja po još jednu ovatku. Sad ćeš ti vidjeti kako se opravlja telefon. Mogu ja, gospodine, da ga opravim? Mogu ja? Gdje se zapali ovo? Mogu ja da ga popravim? Sačekajte, gospodine. Gospode, dajte meni da šu... Sačekaj sekund. Da ga polomim. Ma daj mi da ga polomim. Koji djavo? Daj to vamo. Iđebe mi ti. Op! Evo ljudi i mene da mu opravim materiju. Ja sam evo pravio već. Gupa Nokia. Sami. Evo ljudi, vidite kako se profesionalno opravlja baterija. Evo, nemojte pokušavati kod kuće. Inače, ko ne zna šta se nalazi u bateriji, sad će sad znam. Vidite, sad stavite ovdje. Dajte vam. Snimaj ovo. A ja ću ti malo opraviti ovo šta god daje. Telonjo, daj vamo! Joj, pipni bateriju bolan. Stani, Telonjo, evo ti ova macola, lakše, manje boli. Daj meni to. Sad ću mu jebati keju. Jebate, polomi ste mi cijel telefon. Stani ga jebate, ma to je macola! Bacali mi telefon! Majstore, ti ne znaš ništa to i vidimo se sljedeći koji put. Ćao! Pogledajte šta je bilo samo od onog licog telefona. I nadam se ste uživali ovom video skeču kao god da ga nazovete povodom 30 subscribera. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!